Vremenske Republike i za grožnje Balkalovački. To je to. Vremenski uslovi su ovoga puta pogodni za održavanje grožđebala koji se iščekivao još prošlog vikenda, za kada je zapravo prvobitno bio najavljen. To verujem da znate. A ovoga puta sve je spremno da se održi od danas do nedelje. Negovanje kulturne i duhovne tradicije grada, ali i podsticaj svim vinogradarima da istraju u proizvodnji vina je glavni cilj dugogodišnje manifestacije. Kakav nas program očekuje, proverava naša Sara. Saro, ima li već na vidiku izložbe grožđa i vina? Vidim da ima. Da. Jovana, Dragane, s obzirom na to da grožđebal počinje večeras od 18 časova, poslednje pripreme su u toku, ali relativno je sve spremno. Mi smo naravno pronašli već grožđe, jer kako drugačije kada se uđe u Sremske Karlovce. Nećemo vam otkriti tajnu gde smo pronašli, ali verujte mi, večeras će ovde biti i grožđa i vina i bogatog muzičkog programa. Šta sve još? Reći će nam predsednik opštine Sremski Karlovci, Dražan Đurđić. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, zaista kada se uđe u Sremske Karlovce, oseti se ta očuvana tradicija. Na koji način se to uspelo sve ove godine? Tako je, pa Sremski Karlovci imaju taj duh i naravno da je važno da ga očuvamo. Vi kad uđete ovde, osjećate taj duh 18. i 19. veka, ovo je jedan barokni grad zatvoren u tom duhu i zapečaćen i važno je da naši gosti i posetioci kada dođe osete taj duh. Naravno da nam je sad u centru pažnje grožđembal, Karlovačka berba grožđa koja večeras počinje, tradicionalna manifestacija povodom kraja berbe grožđa i ako mi dopustite najavit ću i neki program koji će se dešavati. Naravno, šta nas očekuje od programa do nedelje? Bogat kulturno-zabavni i umetnički program tokom dana i tokom večeri za sve goste naše. Danas nas očekuje večeras, odnosno u večernjim časovima koncert Danice Crnogorčević, zatim svečano otvaranje Karlovačke berbe grožđa, pa onda koncert Nikole Rokvića. Sutra nas očekuje uveče koncert grupe Legende i u nastavku Dejan Petrović i Big Band. Oni prave jako dobru zabavu, pozivam vaše goste da dođu. I u nedelju imamo grupu Gara Visokak, ili Bane Krstić. Njemu će prethoditi dva sjajna ženska vokala iz Ex Balkanike. Preko dana imamo bogat program za decu i za odrasle. I ono što je možda posebnost ovogodišnjeg grožđembala jeste zapravo takmičenje naših recitatora, jer ove godine proslavljamo dva važna jubileja, 200 godina od rođenja Branka Radičevića i rođendan Duško Trifunoviću. To su dva sjajna pesnika koji su svaki u svom periodu ostavili trag u istoriji Sremskih Karlovaca i ove godine ćemo imati takmičenje u nedelju. Već imamo preko 30 recitatora mladih koji su se prijavili i zapravo recitovaće stihove ta dva naša sjajna pesnika. Petočlani žiri ocenjuje bogate nagrade, još uvek ima vremena da se prijave vaši gledalci ko želi. Bogate nagrade, prva nagrada je električni trotinet i onda idemo dalje. Tako da, evo, bit će jedan zaista bogat program. Kako mogu da se prijave za taj program? Mogu da se prijave turistička organizacija, opština Sremski Karlovci, šta god vam bude prvo pri ruci, ljubazna osoba će vrlo brzo odgovoriti mail, telefon, šta god vam bude u prilici. Dakle, bogat program i za decu i za ljubitelje muzike. Čuli smo o muzičkom programu. Šta je sve to još tradicionalno što će biti prikazano i na tezgama za sve posetioce? Naravno, centar današnjeg dešavanja, odnosno ovog trodnevnog dešavanja, jesu naši vinari. Naši vinari koji čuvaju tradiciju i istoriju proizvodnje vina, naših predaka na ovom prostoru i koji vredno rade i svojim rukama stvaraju novu vrednost. Oni zapravo su oni koji od grožđa prave vina. 21 vinar na centralnom trgu, isključivo je ovo njihova zabava, njihova predstava, oni su u centru dešavanja, a svi mi kao posetioci vaši smo zapravo tu da prilagodimo se tom njihovom događaju. Sjajne dve, tri berbe su iza nas i ovogodišnja berba je bila dobra, tako da biće sigurno i dobra ponuda vina na našim tezgama. Šta je ono što još Sremske Karlovce čini autentičnim i šta biste preporučili da posete? U toku ova tri dana imat ćete možda da kažem specifične ponude. Imate recimo ponudu podrumarenje. Možete da se javite u našu turističku organizaciju. Ljubazna osoba će vas voditi po podrumima u određenom vremenskom periodu da degustirate vina i tako da. Imamo specijalizovane degustacije vina koje će se dešavati u zatvorenom prostoru, uparivanje vina i hrane. Ali ono što je specifično za nas i što svaki turista treba da obiđe, to je naravno Karlovačka gimnazija, to je Bogoslovija, to je Patrijaršijski dvor, naša saborna crkva i sve ono što čuva ovaj grad za svoju istoriju proteklih vekova i vekova. Hoće li biti nekih saveta i za vinogradare?
Naravno, kod nas je sedište Instituta za voćarstvo i vinogradarstvo, Departman poljoprivrednog fakulteta. Ovde tokom niza proteklih godina čuvamo tradiciju školovanja naših vinara i vinogradara, tako da svi oni koji su zainteresovani za tu vrstu edukacije mogu naravno da dobiju odgovore upravo kod nas. Verujem da očekujete i veliki broj posetilaca posle ove najave. Naravno, očekujemo i promovišemo. Drago mi je da smo doneli dobru odluku, da smo prošlog vikenda kada je bio zakazan Grožđenbal odložili za ovaj vikend i evo kao što vidite očekuje nas lepo vreme za ovaj vikend, 25 stepeni, bez padavina, tako da pozivam sve vaše gledaoce da dođu i da budu zajedno sa nama. Tako je, kišobran nam definitivno neće trebati. Hvala vam na ovim informacijama. Hvala. I vidimo Hvala se. Vama i vašim gledaocima. Prijatno. Poštovani gledaoci, mislim da je zaista bogat program najavljen za večera za Grožđenbal i sve do nedelje. Moći ćete da uživate uz grožđe, vino i sve tradicionalnosti koje nosi Sremske Karlovce. I eto, i mi smo probali ovo grožđe. Mogu vam reći da je zaista odlično i moja ekipa dežurna je rekla to. Evo, i mi ćemo probati još jednom. Hvala, Saro, na ovom uključenju. Sigurno nas očekuje odličan program u Karlovcima. Hvala što si nam prenela sve to, tako da svi smo pozvani, noseđeni i svi, naravno, širom Vojvodine koji nas gledate. Slobodno idite u Karlovce, dobro ćete da se provedete. Da, imat ćemo i mi priliku da degustiramo to grožđe. Pa kako ne, i proizvod od grožđa.